sada ćemo pozdraviti medene mačike, gusarke, koje nam takođe stižu iz Pančeva. Gusarke i njihove brze lađe uvek su spremne za drske krađe. Nikad se ne zna šta će da čine kada banu iznenada sa pučine. Dok bura bi i kiša lije, pljačkaju gradove i galije, pa sa palubama dugim blaga nestanu brzo bez traga. Čuće se zvuci karnevala. Gusarkama, mačkama. A sada ćemo predstaviti